Всі добрий день, люди. Евна спонова на овом Balkans Hulu. Утка-то пипи. Утка-то пипи. Значит, люди мои, Евнас. Купил сам мою исту мою компанию, что сам имал компанию 4, и сад я, док не почне радно время таксия, я са моим членовима радим, као што видите. Ту је Лазар, поздрави се Лазаре. И... Добро, а добро. И Ник Зекс, његов брат, znači, on je u taksimu i radimo. Eto nam Vex, Vex se uskači. E ljudi, kao što vidite, malo sam promenio facecam, stavio sam ovdje dole da vam nešto pokažem. Kao što vidite, moj hud, to je pravio Vila Martin, znači pozdrav za njega. Vidite kako lijepo odrađeno skin taksija i piše muha. Znači, veliki pozdrav za njega, Vekse, šta se dešava? Vekse, šta se dešava? Vekse? Vekse, jer si dobro? Ma šta mu mogu, ne mogu mu ništa. Badici, doci, dobro, nema veze, idemo mi. Znači, vidite ljudi, mi ovako radimo malo, rekao da snimim, da vam... nije dao sebi da... Dobro. Znači, snimat ću ovako i da vam kažem, nosit ću naočare, da. U budućim klipovima ćete me vidjeti sa naočarima. Nije tačno. I znači, onda ćemo biti... I da kažem, došli smo do 900 suba, tako da molim vas, pišite mi dole u komentare pitanja za Q&A. U vezi Sampa, znači ne u vezi mene, nego u vezi Sampa. Šta vas zanimaš, kako ja radim, šta radim, kako sam stekao nešto, ne znam ni ja. Ja ću ona kreativna pitanja izabrati i stavit ću u Q&A. To će biti specijal za 900 suba. Znači, to sam rekao. Vidite, mi ovako radimo, onda idemo po cisterne. Pa idemo s cisternima, ali ja ću prodati vrlo uskoro kompaniju, što početi škola, pa nećemo imati ti vremena da ovako radimo lijepo ko što sad radimo, tako da... Ali možda je i ostavim, ne znam, ja sam za nju dao buleta i 10-11 miliona, tako nešto. I uzeo sam je, znači, ostavi su mi, eto, malo para. Kupio sam ovog Bobcata i Fagio, moj novi motor koji će snimati. Njenu prezentaciju možda ću snimati, možda ne znam, vidjet ću. Ali ovaj Bobcat je prebrutalan, znači. Vidite kako radi svoj posao. Nick Jax, uzmi tako. I znači ovaj klip je čisto obavešten, da vas obavestim da postavljate pitanja za Q&A i znači... To bi bilo to za ovaj klip, vidjeli su te kako sam radio i ovo sve. Pozdrav za sve moje članove još jednom. I znači, bacite like da dođemo još do 1000 suba, još tih 100 suba i onda će biti super. Znači, to bi bilo to. Ćao!